svaki dan donosi nove zanimljivosti, a mi smo tu da ni jedna ne promakne i da ih podijelimo upravo sa vama. Moje ime je Lana, a najnovije izdanje emisije WhatsApp može da počne. Naša ekipa posjetila je promociju novog albuma Tanje Savić koji nosi naziv Lečim se životom. Na albumu se nalazi 10 numera, a jedna od numera nosi naziv Fanatik. A mi smo iskoristili priliku da upitamo Tanju da li je ona bila fanatik u ljubavi. Da u Dunav bacim dušu, voda bije pravo tebi odnela. Da na rukama ti umre, ne znam kako bih te tuđe podnela. Može li se, Bože, gde iz ove kože na tvojoj koži mastilo? Dobro veče. Na susret tvojim novim pesmama, kada možemo da ih očekujemo? Znamo da tako je. Je. Pa sve su pesme spremne, samo se čekaju spotovi. Bukvalno se čekaju finese, tako da ćemo vrlo brzo sve to realizovati i moja publika znam da čeka, nestrpljivo čeka i pitaju me kad će taj album, kad će taj album. Ja ne mogu da im garantujem koji će datum biti, ali će biti u skoroj budućnosti, što znači za 10 dana će biti, otprilike. Ne držite me za reč. Kaži mi, volite da snimanje spotova onako najviše treba. Jeste kada je loša organizacija, da. Ja sam neko ko voli da je sve onako lepo organizovano. Pre svega gledam da budem naspavana za taj dan, zato što mi naravno treba da izgledam sveže, jeli, za te spotove silne i tu treba da se izdrži. Publika ne zna šta je to, šta se od nas očekuje. To je stvari 24 sata snimanja jednog spota za pesmu koja traje 3,5 minuta. Tako da sve je to vrlo, vrlo naporno, ali na kraju se isplati zato što stvarno publika, moja publika je svaki moj spot prihvatila onako. Baš sam bila zadovoljna do sad. Mislim da sad imamo neki drugačiji koncept. Imamo nešto što se zove koncept koncerta u stvari. I nešto kao musical će izgledati u mojim spotovima. Biće se... Nadovezat će se pesme po redu, ići će po redu i nema prekidanja između pesama, tako da će publika moći da gleda odjednom sve spotove kao film, a također će moći individualno da gleda svaku pesmu po jednu i sve će to biti interesantno. Interesantno će biti i ovako i onako. Kaži mi, molim te, kada ćemo moći da se vidimo u areni? U areni... Da se zna datum. Pa zna se, s tim što ja stvarno ne bih da otkrivam, ajde neka moja publika sačeka još malo pa ćemo i to otkriti. To će biti negde pred kraj godine. Tamo će se pripremiti da nauče nove pesme i sve i laganica, što se kaže. Kada pričam o tim datumima, naravno ne mogu da te ne pitam, jeste i kada se udaješ. Kada se udajem, da. To me dosta njih pita. Evo i moja frizerka Đuka me... se ponudila da me frizira za svadbu, tako da meni će biti čast zaista zato što sa njom sarađujem dugi niz godina, ona je radila i sve moje dosadašnje spotove. Dimitri je sad nju menjao zato što ona sad ima i malo više godina, ali je veliki, veliki profesionalac i ja jedva čekam da radim sa njom ponovo. Zaista sam zadovoljna i sa timom i sa svime kako je sve ispalo. Prvi put mogu reći da sam stvarno zadovoljna i albumom i spotovima i mislim da imamo od 10 pesama, mislim da će svi 10 biti hitovi. Definitivno sam sigurna u to. Jedva čekamo to da vidimo i da čujemo, ali ne mogu da te ne pitam, jel spremaš, jel u stvari zamišljaš onako veliko venčanje, da ponovo budeš u venčanici, jel imaš neke onako svoje želje? Pa zamišljala sam to, međutim to nekako, zato što se ja toliko bavim svojim poslom i
Toliko sam okupirana karijerom sad trenutno da sam venčanje ostavila po strani i rekla sam da kada bude ta arena, kad se snimi album i arenu kad završim, pa daj Bože sledeće godine da napravimo, da obeležimo neku godišnicu našu ili svadbu, šta god, samo da onako zvaničimo ili brak, što da ne. Gde mi je mama? Tu si ljubav. Eto, papir uopšte nije važan, mislim da je mnogo važnija ljubav i mnogo važnije je to kako se sa nekim osjećate, da li imate poštovanje od te osobe i ljubav, i to je ono što vas pokreće. Mene zaista pokreće njegova ljubav i nekako njegova privrženost i njegovo razumevanje, što navikavam se i dalje na to, zato što mi je sve nekako nepoznanica još uvek. Mi smo skoro 2,5 godine zajedno i malo me razmazio. I prvi put onako da se... Čime te kupio? Pa svojom dobrotom. Svojom dobrotom, definitivno. Zato što on je pravi džentlmen i onako poštuje ženski rod. To je ono što, znate, kada to u nekom delu života nemate, onda čvrsto se držite za to kada to konačno dobijete. Tako da zaista sam sretna sam sa njim i to je meni, to je nešto najlepše, najlepše. Svima bih poželjela takvu ljubav i takvo poštovanje. Da. Moram da ti pitam, kako tvoji sinovi reaguju na njega, kako su oni? Predivno. Oni se baš vole, poštuju se, imaju tako neke društvene igre koje zajedno igraju. Deca se bave sportom, on ih odvozi, dovozi na te časove i sve to. Stvarno se ponaša kao da im je roditelj i jako sam mu zahvalna na tome. Pojavio se nekako u pravom trenutku moj život, jer i moje deci takođe potrebna, da kažem, očinska figura i ja ne bih... Najteže je deci, muškoj deci pogotovo u ovom periodu, da budu bez muške figure, zato što su tu neka pitanja, znate i sami kakva sada krenula, pošto su oni ušli u pubertet. Tako da ja to sve ostavljam njemu i ja se bavim onako majčinstvom i... Molim? Kako se nosiš bubicama u pubertetu? Pa meni je sad mnogo lakše od kako je on došao u moj život. Tako da sam ta muška pitanja prepustila njemu i ja se nekako bavim majčinstvom najbolje što mogu. Tu sam onako da im dam utehu, podršku kao majka, da im skuvam ručak, da im operem veš, da im... Mada do duše sad ih učim nekim drugim stvarima i vrednostima, da moraju da pokupe za sobom, da počiste za sobom, da... ne znam, da upale veš mašinu, mašinu za sudove i tako to. Pa i nisam. Umem ja ponekad i da viknem, to je normalno, jer da nije toga, pogotovo sa muškom decom, oni ne bi imali autoritet. Mislim, to mora majka prosto da ima to, makoliko je teško palo. Ja sam jedan emotivac, ali... za svoju decu ću sve učiniti da sutra ne budu, ne mogu da kažem, razmaženi, jer ovaj život ih neće maziti i ovaj svet ih neće maziti. Pa ako ih ja mazim dok su kod mene, onda kad budu otišli od mene, tek će osjetiti na svojoj koži šta je život i da svi ljudi nisu dobri i da nije sve tako kao kod mame i kod tate, i oni će to osjetiti na svojoj koži. Tako da ih čeličim, ja ih samo negde ih usmeravam da moraju da budu borbeni, da znaju šta ih čeka kroz život. To su negde moji stavovi, moji prioriteti prema njima. I najvažnije mi je da budu ljudi, a pre svega ono što su moji roditelji preskočili, to jest i nekako su, izostalo je to neko, da kažem, da me nauče kako da branim sebe. Oni to mene nisu naučili. E, sad ja pokušavam svoju decu da tome naučim. Da oni nauče da brane sebe, da prema sebi budu dobri i naravno da ne ukrivljuju sebe,
i kada pogreše da to nije ništa strašno, da svako ima mogućnost da se ispravi, svi mi grešimo, mi smo ljudi koji greše i to nije ništa strašno, čak i neka loša ocena u školi nije ništa strašno. Ne moraju da budu perfektni, ali trebaju da budu najbolji za sebe. Ne mogu da te ne pitam da li si poželjala da se u toj ulozi ostvariš po treći put. Da li bi volela još deca? Pa da kažem o tom potom. Ja bih jako volela, evo vidjela sam sad Danijelu Karić, moram da spomenem Ivana Mileusnića, jako su dobri i nekako njihov primer je, mogu da kažem, ajde, Ivan je onako stvarno brižan i dobar otac i naravno Danijela je onako majka kraljica i borac, četvrti put je postala majka, ja im čestitam ovim putem i to je prelepo što se ona, kako da kažem, osmelila da ponovo ide u taj poduhvat porođaja i svega što čeka, to nije nimalo lako, mislim. I ja bih volila, jeste da je to stvarno teško, pogotovo u ovim godinama, ali da, ako ste zdravi, ja kažem, ako me zdravlje posluži i sve to, zašto da ne, ja bih stvarno volila tu devojčicu, toliko priželjkujem i čekam, ali zašto da ne, ako bude sin, volila bi da bude i sina, možda budu i dvoje. Mislim, zašto da ne, ja bih volila stvarno samo da to nastupi negde kada sam ja ono mimo svog posla i naravno da kada budem u oazi nekoj svojoj i kada budem imala svoju kuću, jer ja još uvek, jel te, nemam svoju kuću, nemam svoje dvorište, imat ću, da, to tako smešno i zvuči. Da, žena koja radi 20 godina ima svoju karijeru i nema svoju kuću, ja živim u stanu. Sva sreća, pa nisam podstanar, živim u stanu, ali kada se budem preselila u svoju kuću i kad budem imala svoje dvorište i kad onako budem u svom miru, baš bih onako volila da imam još dvoje dece. Naravno da bih to, zbog muke je najviše volila, jer on to zaslužio. I zbog sebe, naravno, ali pre svega zbog njega. Da će Bog. Kom kolegi bi dala mikrofon u ruke da ti peva na svadbi? Halidu Bešliću. Definitivno. On je jedan onako, po meni, baš velika zvezda i čovjek za poštovanje. Znam šta ti tražiš tu, uslugu za uslugu. U horizontalu bi me srušio, fobije utušio. Znam šta ti tražiš tu, uslugu za uslugu, a ja bih na tvojoj ruci ako sve samo da se isplačem. A sada prelazimo na deo kada ćemo pogledati o kome se to najviše pisalo i pričalo kako na portalima, tako i na društvenim mrežama. Pevačica Milica Todorović nakon raskida veze otišla je na odmor u Egipat, a društvo je pravi njena menadžerka i najbolja prijateljica Bobana. Ove devojke se sjajno provode i o tome svakodnevno izveštavaju pratioce na društvenim mrežama. Najpre su zakasnile na avion i tako dobile mesta u biznis klasi, što su odmah podijelile na Instagramu. Milica je pokazala i svoje telo u kupaćem kostimu nakon borbe sa viškom kilograma i dobila lepe komentare. Pohvalila se da ustaje rano, doručkuje na vreme i odmah odlazi na plažu. Glumica Dragana Mićalović podijelila je na svom Instagram profilu snimak koji je nasmejao njene pratioce. Lepu glumicu je neko usnimio dok je brisala ispred svoje zgrade i kako izgleda pričala sama sa sobom. Ona je to objasnila na sledeći način. Osoba koja priča sa sobom na sred ulice sigurno renovira stan ili prolazi tekst. Ova osoba radi i jedno i drugo i priprema govor za majstore. Šta da kažemo na ovo, sem da je Gaga jako vredna. Pevačica Katarina Ostojić-Kaja položila je vozački ispit. Kako se nedavno i sama našalila na svoj račun, ona i ćerka u isto vreme idu na časove vožnje. A kada je Kaja u pitanju, istakla je da za to nikada nije kasno, jer se ona na ovaj korak odlučila tek u 40. godini. Pevačica je podijelila fotografiju iz automobila, gde sedi za volanom i svojim pratiocima poručila sledeće.
Kad vam kažu da je kasno, setite se mene i znajte da nije. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili samo za vas. A mi se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto. Samo na Red TV-u. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Doviđenja.